Svi smo mi čuli za onu staru, lijepu, bosansku sevdalinku, lijepili su mostarski dućani. Ili srpsku sevdalinku, ajde. Svi smo mi nekad bili Srbi, da se razumijemo. I Grci, i Rimljani, i Liri, i one amebe. I svi su nekad bili Srbi, jel tako? Pa tako je, naravno. Lijepili su mostarski dućani, još su ljepši mladi Bazerđani. Znate, prošetala Suljagina Fata, haj, prošetala do Mostara grada. Luta Fata po čaši sama, haj, ona traži muju Bazerđana. Nađe muju u sedmom dućanu, hej, bolan mujo, daj mi oku zlata. Znate kad joj rekao mujo, haj, nemam Suljagina Fato, haj, danas Fato, ja ne mjerim zlato, Tereziju nosili ja rani, haj, pa se nešto Terezija kvari, nego uđi magaza onamo, uzmi zlata koliko ti drago. Znate tu srdalinku, kad je ušla Fata, haj, prevari se Suljagina Fata, haj, prevari se žalosna joj majka, uđe Fata u magazu sama, haj, za njom mujo, zamandali vrata. E, tu srdalinka završava i sad se svi pitaju šta se je desilo kad je mujo zamandalio vrata. Znači, kad je Fata ušla, a mujo zamandalio vrata, e, postoje tri različite teorije. Znači, šta se je poslije događalo? Prva teorija kaže, kad je ona ušla, mujo zamandalio, znači, znaš šta, ne gine joj belegija, šta će? I mujo sad, ono, kida, nije tad bilo ko danas, ono, farmerke skineš. To su bile one stare gaće s učkurima, mujo odvezuje, aj, konta malo će popričat s Fatom, da mu to brže vrijeme prođe do čina. I upita on ju, odakle si Fato, kaže ona iz Podveleža. Znaš, nije bila Mostarka, jer u samoj sevdalinci kaže, prošetala do Mostara grada, znači nije bila iz Mostara, bila je, znači, iz Podveleža. I sada, u toj priči pitao nju, odakle si, ko tamo vamo, kad Hurdina rodica. Mujo kad je čuo, eto tamo bio, kaže, odriješio onaj učkur da skine, kad je čuo da je Hurdina rodica, kaže, odmah izgubio apetit, više mu se nije moglo ništa da izvine. I odmah ustegne one pantale, govori, napolje. Izlazi, kaže, izbacio iz dućana, onaj, opet onaj učkur pritego i to je, znači, prva teorija. Druga teorija kaže da je Fata kad je krenula za Mostar svratila gore na Busku kod onog SDA oca, isto što je dobio posao preko SDA i on i žena, svratila tu i pojela graha. Bila ogladnila dva tanjira, graha je spucala i kad je on zatvorio vrata tu magazu, da izvinete, ona se prepala i taj grah proradio. I ona je nekoliko puta pustila, uglavnom, mujo je otvorio vrata i pobjeg, ostavio nju samu. Toliko je to taj grah, nije to grah ovaj danas, to su bilo ni stari grahovi, to se usmojma za oči klalo. To je druga teorija. I treća teorija kaže, kad se je sve to desilo, kao desilo se, znači Fata je bila zagorila gore od muje, to muja nije ni skonto. Kažu, kad je skočila na muju, ona je njega toliko uništila da je mujo zvao hitnu gore na carini za onog Friku, što je oženjen iz nevesinja, što ne smije od žene da prdne. Friko došao s hitnom, odveli muju u hitnu. Jedva mujo kutariso. Znači, to je ta treća teorija. Tako sam ja čuo. Sad, koja je od te tri teorije istina, to vam ne bi znao reći.